Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite emisiju Intervju u produkciji Balkaninfo. Moje ime je Ognjen Radosavljević. Naš današnji gost je legendarni vaterpolista, Denis Šefik. Denise, dobrodošli u Balkaninfo. Hvala na pozivu. Kažite nam, šta se to dešava sa vaterpolo klubom Partizan? Evo, priča se godinama, a u poslednjih par meseci se dosta intenziviralo. Ponovo ste u našem najtrofejnijem klubu. Pa da, ja sam dobio poziv pre otprilike meseca i po dana od ljudi iz kluba da dođem da pomognem u situaciji koja je, sad se već svi znamo, nikad gore u istoriji. Na njihov poziv došao sam, porazgovarali smo malo kakvi su njihovi planovi, kakvi su moji planovi, šta sve treba. Krenuli smo u neku priču i sad to ide svojim tokom. Kako je Partizan uopšte došao u tu situaciju? To nije nešto novo, to je nešto što traje već godinama. Često se skupljaju pomoć i drugi klubovi pomažu, recimo, fudbalski ili košarkaški, navijači i tome slično. Zašto je Partizan u toj situaciji? Ja ne znam, ja mislim da smo mi svi bivši igrači, zato sam ja došao da pokušam nešto da uradim, da vratim deo Partizana od onoga što je Partizan za mene uradio u karijeri. Mi to je malo onako, da kažemo, verovatno dosta duga priča. I stalno je bilo nekih problema. Ja sam zadnji put igrao u Partizanu 2004. na 2005. godinu i tad je bilo isto sličnih problema kao i dan danas, da je ladna voda dosta dugo, da se pare kasne, da... Ali mi svi koji smo igrali ranije smo ćutali i onda mislim da je to isto jedan od... jedan važan segment. Mislim da smo svi zajedno krivi što smo trebali onako, mi kao igrači neki koji smo igrali ranije, da malo među sobom, da se pozabavimo tim problemom Partizana koji je nas sve napravio. Međutim, mi smo mislili da će tako, verovatno kao ja, tako i drugi, da će to da se reši samo od sebe, kao što svi misle, ali teško se stvari rešavaju samo od sebe. I dosta, kažem onako, znači, i tad je bilo istih problema kao i danas, hladna voda, mi smo tada igrali finale Kupa Lena, sećam se sa Savonom, gde su merili pojedini igrači Savone, bila je 23,2 voda, oni su merili kolika je, da li da se igra utakmica ili ne. A koliko mora da bude voda? 23 stepena mora da bude da bi se igrala utakmica. Ali sada, kad je ovom na zimi, kad je hladno ovako na polju, kad je minus, onda ne bi smela voda da bude nikad ispod 24 stepena. To je neko moje mišljenje i onda porazbolevali bi se svi, i deca i mala. Ne možemo, ne samo dozvoliti mi da voda bude ispod 24, a da deca mala treniraju tamo. Ali ono što je kulminiralo u prethodnih 2-3 meseca, to je protesti igrača, oni su se žalili na hladnu vodu, na nedostatak, ne znam, trenera. Išli su čak i po televizijama, međutim, posle su ti isti igrači prešli u neke rivalske klubove. Kako je to? Šta se tu zapravo dešavalo? A tu se zapravo dešavalo da, nažalost, neki nisu bili iskreni. Ja sam razgovarao sa nekim od tih igrača, ali kažem da tu temu onako malo ne produbljuje, mada je to verovatno ono što najviše interesuje neka, to je... Oni su jednostavno bili upleteni u te stvari koje su se dešavale. Zna se da je u Partizanu bilo dve struje koje su bili sukobljene. Oni su stali na jednu stranu. Zvanično, njihov zvaničan stav je bio da nisu. Ja sam razgovarao sa njima, pošto je u momentu kad sam ja došao u klub, moj stav je bio da ostanu svi igrači u klubu. I razgovarao sam sa njima. I rekao im da vidimo vremenom kako može da se desi, da kakvi su njihovi planovi, da li ima šanse da ostanu u klubu i tako. Međutim, oni nisu, čak dok su se dešavale neke stvari kojima je bolje i ne pričati danas, da ne bi došlo isto i do problema između njih i igrača koji su ostali u Partizanu, ali ja jednostavno nisam mogao da dozvolim da zbog
dva, tri igrača, mi ostanu ostatak 10, 11, 12 igrača da budu pod tenzijom, da oni imaju neki strah od ostalih 3, 4 igrača, to nisam mogu da dozvolim ni jednom momentu, jer je pretila opasnost da se ostatak ekipe možda uplaši od zbog nekih, da kažem, priča i nagoveštaja ostatka ekipe da bi moglo se desiti. Ja to nisam smeo da dozvolim, a to je onako baš bila malo nezgodna priča. Međutim, to se dešava u možda i najgorem delu u sezoni, gde sad se lomi. U kojoj situaciji trenutno Partizan u regionalnoj ligi? Pa, mi smo sada prezadnji, ostalo jedno kolo, igramo za... Preko sutra igramo u Budvi, to zadnje kolo Jadranske lige. Budva je jedina ekipa koja je iza nas sada u... Mi smo prezadnji u Jadranskoj ligi, Budva je zadnja. S time što Budva, nakon starta sezone, važila i za ekipu koja možda bude među prvih pet. Partizan uvek važi, ali Budva je uzela dosta, onako platila ozbiljnije neke igrače. Partizan je uvek ozbiljan kao institucija, kao Partizan, kad se čuje Partizan u vaterpolu, kako god da ima ekipu, drugi se plaše, ali međutim to sad već dugi period nije baš tako kao što je bilo ranije, ali da kažem, ono što sam ja gledao dok nisam bio u klubu, kad je bilo to polufinale kupa koje je mene onako ohrabrivalo, da sam gledao ekipu Partizana koja je igrala sa Šapcem, pošto je za mene ekipa Šapca po kvalitetu možda broj jedan u Srbiji, mlada ekipa Partizana je pokazala ta jednu fenomenalnu igru, borbenost koju ja očekujem i od sada nadalje, bez toga nećemo moći nikako da idemo napred. Šta predstavlja vaterpolo klub Partizan za vaterpolo u Srbiji? Pa, vaterpolo klub Partizan predstavlja u svetu, a ne samo u Srbiji. Vaterpolo klub Partizan je... Mora, da bi čovek shvatio, mora bi da dođe u trofejnu salu i da vidi koliko pehara tamo stoji i onda bi bilo sve jasno. Iako postoji još jedna... Ne znam da li u svetu postoji još možda dve, tri takve trofejne sale. A ima li jake reprezentacije bez institucije koja je dala najviše igrača? Pa ja mislim da teško. Ja mislim da teško, jer Partizan je... Znači, svi ovi 90% ovih igrača koji su sada u reprezentaciji, to su svi na ovaj ili onaj način prošli kroz Partizan. Partizan je ipak, da kažemo, taj stožer. Partizan mora biti i Partizan je ono što je bio do sada, bio srce i reprezentacije, čak i one stare koja je bila pre nego što je bila reprezentacija Srbije, ali pogotovo i mi ćemo se truditi tu i dalje da pravimo i dalje igrače koji će da budu nosioci reprezentacije kakva god bude bila situacija, ali mislim da ni jedan klub nikad neće moći da napravi ni blizu, kao što ja mislim i u budućnosti, sem ako se ne bude klub baš ugasio, da neće moći napraviti igrače za reprezentaciju, koliko je Partizan je pravio, koliko će praviti dalje. Sad, u kom trenutku je, da kažemo, situacija prelila čašu? Kada ste vi odlučili da morate da se uključite, da probate kao bivši igrač, da pomognete klubu? Verovatno ste duži niz godina razmišljali, popravit će se situacija, rekli ste mi 2004. 2005. Međutim, situacija se nije popravljala. Pa tako je, nije. Mene, vidite, ja kažem, mene su zvali sada u decembru mesecu, ja sam dao, bio imao sam još jedan intervju ranije, da su me zvali ranije i došao bi. Međutim, ja sam tu video neke stvari koje je meni jednostavno bilo žao da gledam da se dešavaju u Partizanu. Da se ekipa slika, na primer, sa u teretani bez trenera, pa da onda prave da nas čičaglišu, pa koji idu kroz novine, koje sigurno ne žele dobro Partizanu, koji izbacuju takve stvari. Znači, tu moramo da budu, znači, neke stvari imaju koje su apsolutne, i meni je žao bio što gledam to sve, da se od Partizana pravi stari grad, pritom prikazivati
Ključi da je to oni koji izbacuju da žele dobro Partizanu i to mi nismo mali pa znamo otprilike ko stvarno želi dobro, a ko ne želi, znači imamo, ako neko se sprda sa imenom kao što je Waterpolo klub Partizan, pa bilo to i novinari koji prate dosta, znači da oni ne žele dobro Waterpolo klub Partizan i mi se moramo boriti sa time prvenstveno da Partizan ne postane, da nekoga ne uredim, stari grad ili neki prosečni klub, jer stvari da dolazi kapiten da meri temperaturu termometrom, pa da je ona 24,5, pa da posle toga šalje u novine, to apsolutno više ne može da se, ne sme da se desi, jer je to onda sprdnja sa klubom, to onda mi možemo da radimo, bilo šta da radimo džabe ako dozvoljamo takve stvari. Sad u vašem dolasku ozbiljnu ulogu su odigrali i navijači koji su vam pružili podršku, i vama, ali i igračima, u tom jednom, da kažemo, odsutnom trenutku. Pa tako je, što se tiče navijača, navijači su zaista nama pomogli u ovom momentu i odradili jednu ulogu koja je bila zaista onako, vidite, mi smo imali sa jedne strane 10-11 igrača koji su u jednom momentu došli čak u situaciju da se naokolo priča, da im se preti sa navijačima. I navijači su prepoznali momenat i došli su i dali su podršku ovim igračima koji su ostali da treniraju i da rade u bazenu. Pritom su nam i platili 2-3 puta termine na Taš Majdanu, znači prepoznali su situaciju da nije i ja im se stvarno zahvaljujem na tome. I oni su imali veliku, stvarno veliku ulogu u svemu ovome da mi smo mogli da nastavimo da radimo ukoliko toliko normalnim okolnostima, da ono što su pojedini pokušavali preko njih, da se ekipa raspadne, da u slučaju ako neko tu ne ostane, da ne ostane ništa od Partizana, i navijači su stvarno odradili veliki deo posla da ova ekipa ostane na okupu kao što je ostala. A o navijačima se često priča loše po medijima, te gledamo ove frakcije, vamo tamo, međutim evo ima im pozitivnih primera. Pa vidim da vam kažem, ja neke stvari ne bi ni dozvolio, bar dok sam ja tu, da se dešavaju kao što su ovako, ali zaista ja sam tu dobio i razgovaran sam sa njim, dobio sam neke informacije sa strane, nemoj sa njima da razgovaraš, oni će ovo, oni će ovo. Međutim, sem apsolutne pomoći, oni nisu pokazali nikakve druge, ništa sem zaista da pomognu klubu, nikakve druge naznake nisu pokazivali, kao što su me najavljivali da ja treba se pazim, ali zaista ništa nisu pokazali sem želje da pomognu klubu, velike, ništa drugo zaista. I hvala im puno na tome, ja sam se već zahvalio jer ni ne shvataju kolika im je uloga u celom ovom haosu koji se dešava u Partizanu, da nisu došli i dali podršku igračima, pitanje je kako bi to sve nastavilo i koliko bi igrača dalje nastavilo da ostane u ovom klubu. Eto, ima i tako lepih primera. Pa ima, meni je drago, ja bih volao da su svuda takvi primeri što se tiče navijača u odnosu sa svim ostalim sekcijama, i futbolom, i košarkom, i rukometu, jer ako jedino tako možemo da idemo napred, ako pomažemo jedni drugima i da znamo šta je čiji posao. Međutim, kada ste došli na čelo Partizana, odnosno kao sportski direktor, kako ste situaciju zatekli? Da li je situacija bila još gora nego što ste zamišljali ili ipak za nijansu bolja? Koliko će tu biti sada posla? Pa da vam kažem, situacija je katastrofalna, ali kad sam došao, ali ne mogu ja da pričam, ja znam u što sam ušao, ne mogu ja da kažem da ja nisam znao u što ulazim. Ja sam i rekao, taj dug je ogroman, mora da se vidi. Šta ja, nisam došao u Partizan kad je Partizan imao budžet između 1,5 i 2 miliona evra kad imao par godina, nego kad ima najveći dug u istoriji, ali ja nemam prostora, niti mi pada na pamet da se žalim, niti da kukam, znači znam u što sam ušao, bit će mi drago da kažem da bi mogao čak i da se ponosim sam sa sobom ako uspem ono što sam planirao da izvučemo Partizan iz ovoga gde se nalazi, to bi za mene bila
onako najuspešnija vaterpolo misija u mojoj karijeri, više nego što sam bio najbolji golman, jer kao što sam ponovio više puta, ja nikad ne bi bio najbolji golman u Evropi i na svetu, da sam bilo kom drugom klubu bio Sevom Partizanu, teško da bi bio. Znači, sve što sam ja u karijeri bio, najviše zahvaljujući Partizanu 90%. E sad je vreme, bar što se mene tiče, da ja pokušam nešto od toga da vratim. To je ispravno razmišljanje i nadam se će tako i mnogi drugi vaterpolisti razmišljati. Pa ja se nadam isto, Međutim, ima i neka druga struja u klubu, sad recimo ova predvođena Šoštarom. Oni su govorili da ta skupština nelegalna je, sad bilo i po novinama, da li je to sad legalno, nelegalno. U čemu se tu radi? Ima to, koliko sam ja sada, nisam oko tih stvari se ne razumem izborni dovoljno, ali koliko sam ja razumeo, tu ima primedbi od gradske sekretarke za sport, da skupština nije bila, da treba da se izmene neke tačke. Mi su, sada u ovoj deo upravu koje sam ja, mi smo uložili žalbu na to i ispravili smo 90% tih stvari. Sad, kako je meni to objašnjeno, od drugih ljudi, ne iz vaterpola, da uvek na svakoj skupštini postoji neke stvari da neko može da se žali, ali koliko sam ja video na ovoj skupštini, na svakoj budućoj, ova uprava ima apsolutnu većinu što se tiče skupštine kluba, i ako ona bude bilo kada i treba da bude što skorije zakazana, mislim da će rezultat svake sledeće skupštine biti isti. A da li Partizan treba da bude jedna velika porodica, odnosno kakav je odnos vaterpolo kluba sa košarkaškim klubom, sa fudbalskim klubom? Vidimo često posete na utakmicama u hali ili na stadionu. Međutim, da li bi to trebalo možda i ovi malo finansijski moćni klubovi da poguraju vaterpolo klub? Pa ja bih volio kad bi mogli da poguraju. Mi smo dobili, sad je košarkaški klub i uplatio pre mesec dana 1.000.000 dinara za mazut za grejanje, jer je nama to apsolutni problem, je nama taj mazut za bazen, jer kad se greje bazen, kad ima tople vode, onda dolaze i svi treniraju deci, imate više dece, dolaze ljudi, građanstvo, imate šanse da nešto uradite, bez toga je teška situacija. E sada što se tiče ovo što kažete, fudbalskog i košarkaškog kluba, svi imaju svoje probleme i oni imaju daleko veće budžete nego što i fudbalski i košarkaški klub imaju daleko veći budžet nego vaterpolo klub. Međutim, tu se možda i neke stvari i lome preko nas, zato što, nažalost, fudbalski i košarkaški klub nisu u baš najboljem odnosu, što se meni ne dopada i sigurno i svakom navijaču Partizana. I mislim da tu neke stvari idu i preko nas ispominju se i ovako i ovaj i onaj da preuzimaju vaterpolo klub, ali što se mene tiče, ja sad ne mogu ni da govorim otvoreno o toj temi do kraja, jer mi je žao što se i neki ljudi trude u zadnje vreme i da stvore neprijatelja od mene prema njima, ali što se mene tiče, nikad dok sam ja tu, neće niti Denis Šefik, niti vaterpolo klub raditi protiv fudbalskog kluba, niti košarkaškog kluba Partizan. Da li ćete uvek biti redovni na stadionu i u hali? Pa jes, naravno. Koliko stignete, naravno, dobro. Naravno, uvek kad god mogu, i sinoć sam bio na utakmici, ja uživam, pošto mi sa sinom da idem na utakmice Partizana i to mi onako, da kažem, ništa me ne opušta više od toga kad odem sa njime na fudbal i košarku. Sinoć smo bili, gledali sa Daru Šofakom, bila odlična utakmica i danas sam već mnogo opušteniji čovjek. Predivno. A moramo da razumemo jednu stvar, a to je da vaterpolo kao sport nije profitabilan sport. I sada, ako želimo da se radujemo uspesima, medaljama na svetskim, evropskim prvenstvima, ipak jednostavno država mora da stane iza toga. Da li nalazite dovoljnu podršku i da li očekujete još veću podršku za vaterpolo klub Partizan
kao pa, rasadnika talenata i budućih reprezentativaca. Eto, a koliko je meni poznato, sem fudbala u Evropi, mislim da, ne znam za Ameriku, za američku košarku, za NBA, ali mislim da nijedan sport nije profitabilan sem fudbala. Čak i recimo pobednik Evrolige bude po 10 miliona u minusu. Pa kažem, ja mislim da to je onako, možda grešim, ali mislim da nije, da sem fudbala nijedan sport u Evropi nije profitabilan. I naravno da nama treba pomoć od države kao što treba svim ostalim klubovima, sve možda čak i fudbalskom klubu Partizan i Zvezda treba pomoć od države, mislim da nama ostalima treba daleko, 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 daleko više. Prošle godine je i Partizan dobio što se tiče tog nekog budžeta od države, je dobio više para nego, nego ostali klubovi. Znači, preko ovoga Vaterpolo Saveza, predsjednika Viktora Jelenića, klubovi su dobijali 5, 7, 7, Partizan je dobio 12, ali ja mislim da je Partizan i zaslužio situaciju kako je da treba da dobije. I dobio je najviše, ja se nadam isto da će država, kao što je prepoznala i prošle godine problem Partizana, da će prepoznati i dalje i da će se nastaviti, jer mi bez pomoći države ne možemo da izađemo iz ove situacije nikako. Ali su ima i onaj problem oko banjice, oko bazena, kome to pripada, tako je. Tome slično. Tako je, u taj deo ja nisam, da kažem onako, morao bi, ne razumem se u te pravne stvari, ali znam malena od kako sam ja počeo da treniram, banjica je pripadala Partizanu. Kako sad vidim, tu ima nekih problema sa opštinom, sada vidjet ćemo da ja ću se truditi sa moje strane, isto koliko god mogu da popričam, da ima dobre volje sa ljudima iz opštine koje ja ne poznam, neke znam, imam dosta prijatelja, da kažem u toj nekoj sferi, ali nama, mi moramo da radimo na tome da Partizan izgubi imovinu, jer onda ako Partizan izgubi imovinu, onda mi više nismo Partizan, onda prelazimo u jedan sasvim drugi deo, gde drugi odlučuju o nama i gde mi apsolutno ne možemo, nemamo, onako, uskraćene su nam mnogi stvari onda. Naša reprezentacija je na nedavno završenom Evropskom prvenstvu zauzela 5. mesto. Da li je to neuspeh ili su nas jednostavno vaše i ove prethodne generacije navikle da razmazile, da kažemo, da uvek očekujemo neku medalju? Pa dobro, to sad kad se desi, eto tako, dva takmičenja za redom da se prošlo, kažem, ono svetsko je bio neki eksperimentalni period gde se išlo bez dosta igrača na prošlo svetsko. Sad na ovom evropskom smo naleteli na Špance koji su za mene, po meni, onako najteža ekipa u četvrtfinalu. Ja mislim da, moje mišljenje, da smo igrali sa bilo kojom drugom ekipom da bi dobili. E sad vi vidite, imate, mi nismo izgubili ni jednu utakmicu na ovom evropskom prvenstvu. Mi smo i sa Špancima igrali 6-6, znači u regularnom delu nismo izgubili ni jednu utakmicu, a završili smo peti na evropskom prvenstvu. Crna Gora je sa dva poraza uzela bronzanu medalju. Tako da morate, nekad je sreća je dosta bitan faktor u svemu, ali što kažete vi, da vidimo u čemu smo mi još peti u Evropi i u svetu. Samo, na primjer, da uzemo tako da pogledam. U čemu smo mi još peti, ali naravno mi smo navikli i mi imamo ekipu i ne bi smelo vi, znači, sad već ako ne uzmemo medalju na olimpijskim igrama, onda već možda da kažemo da imamo neku ozbiljniju krizu što se tiče reprezentacije, ali ja sam maltene ubeđen da ćemo mi uzeti medalju, da nešto ne govorim.
malo više. Da ne kažemo više. Baš koju medalju, da, da, ali bitno sam, da je medalja. Da, ubeđen sam da ćemo uzeti medalju, jer ipak i dalje imamo najbolju ekipu što se tiče ekipe. Naša ekipa je najbolja, sad tu ima uvek Mađari, Španci su dosta nezgodni, Italijani, Hrvati koji su uz nas, ali... Mislim, ako se malo poklope kockice, da bi trebali da uzmemo medalju na olimpijadi. A šta je to nešto malo što fali našoj reprezentaciji trenutno? Pa nije to, nije, kažem, ja više pričam, to je neki kao deo te sreće koju ja govorim. Mi imamo kvalitet, imamo sve, samo treba da pokažemo, to je to malo što kad nekad je, kad uzmete niz, imate 2014. godine, prvaci na evropskom prvenstvu. Pre toga smo bili prvaci svetske lige, pa onda finale 2014. smo bili prvaci svetskog kupa u vaterpolu, pa onda 2000... Zlatna medalja 2016. Pa onda 2015. prvaci sveta u vaterpolu, pa onda 2016. prvaci Evrope u Beogradu osvajači olimpijskih igara. I onda smo 2017. imali prvi. I znači, nije lako... Nađite još neku reprezentaciju koja može da održi takav kontinuitet u bilo kom sportu. Znate, to nije... I kad ste najbolji na svetu, pa treba da održite to. Ali, naravno, mi smo razmazili dosta javnosti, ali ništa, mislim i da se ne očekuje od nas što nije nerealno. Baš što se tiče mene, ja pričam u moje ime što se tiče reprezentacije, ako ja nisam... deo stručnog štaba, ali su mi i selektorici, igrači su mi jako dobri prijatelji, a mislim da i oni isto razmišljaju kao ja, da mi moramo da uzemo na svakoj takmičenju medalju, ali ako se desi da ne uzmemo, bože šta. Sigurno da je njima najteže, a ne meni i vama koji pričamo ovde ili onima koji gledaju. A da li su olimpijske igre, da kažemo, kruna karijere svakog sportiste? Da li je to ono nešto što na kraju ostaje najviše u sećanju? Pa van fudbala, što se tiče ostalih sportova, da. Da. I košarka ima, onako, što sam ja pričao, imam dosta prijatelja iz košarke isto, i njima onako olimpijada i svetsko prvenstvo, da kažemo, ali što vaterpolo olimpijada daleko više od krune karijere. Znači, olimpijada se igra, evropsko i svetsko se igra na svake dve godine, olimpijada na svake četiri. I onda na olimpijadi su uvek ekipe najviše grizle, to sam mogao da vidim onako i u rukometu, da gledam, ajde da kažem u odbojci, ali što se tiče vaterpola, olimpijada je daleko, daleko najozbiljnije takmičenje. Kada pričamo o olimpijadi kao takvoj, kako to izgleda iz perspektive jednog sportiste, to olimpijsko selo? Kažu da je to pravo selo, da se tamo svašta dešava, i ljubavi, i svađe, videli smo nekad i tuče. Da, vidim na šta aludirate tu. A dobro, tu je lepo, ja sam prvi put kad sam bio. Prva moja olimpijada je bila 2004. godine u Atini, da. Tamo smo bili drugi. I mi tad nismo otišli na stadion, olimpijski stadion, gde su izlazili svi sportisti. Već 2008. godine kao reprezentacija Srbije smo otišli u Peking. I otišli smo na stadion gde su dolazile sve, znači sve ekspedicije svih zemalja, svi igrači. I onda kad vam se desi da bude preko 10.000 sportista onako na stadionu, i kad vidite sve ono, onda osjećate zaista da pripadate nečem posebnom u tom momentu. Zbog čega i organizacija, da ste vi deo svega toga, ta organizacija koja uglavnom i ta otvaranja su na olimpijadama najbolje. Ništa ne može sa time da se poredi ni jedno otvaranje svetskog prvenstva u nekom sportu, kao što je najviše se para uloži uvek na otvaranje bilo koje olimpijade, i tu zaista u Pekingu. I onako, čuo sam i komentar nekih svojih saigrača da smo možda trebali ranije da se izađe nekad na stadion, jer tad osetiš zaista da si deo nečeg posebnog. To samo otvaranje je spektakularno, sve, a kad vidiš koliko svi ste u... zaista nešto posebno što može čovjek da oseti. I sad, bila je neka priča, čini mi se, na prošloj olimpijadi, kako neka devojka koja je valjda skakačica u vodu, pa je ona s nekim drugim sportistom celu noć imala
odnose sutradan, loše prošla, bila suspendovana od strane svoje reprezentacije. Da li se takve stvari tamo dešavaju? Šta se sve dešava po tom selu? Pa ne znam, to sad, evo što ste mi rekli, čak prvi put čujem, nisam čuo za to ranije. A uglavnom, ne može baš da se dešava toliko stvari na koje mislite, primetilo bi se, ali naravno da svako može da pokuša da uradi nešto što mu prije i ovako, ali previše okupirani svi nekim uspehom i nečime da bi ne izgleda to tako kao što... Čeka se 4 godine i sad neko zbog... Tako je, da bi zbog jednog nekog incidenta ili nečega se poistovetilo sa ostalim svima, to nema. Svako ima pravo da uradi nešto, ali mislim da to što ste rekli jako je retko na realno u selu i svi su stvarno usresređeni na onaj ko može da uzme medalju, da uzme onaj ko ne može da... Tu je svakome u glavi samo da napravi što veći rezultat koji je on bio, da li on bio deveti, ako je neko svestan da je njegov limit da bude 11. da bude onda 9. ili 7. ovaj ko je 7. da bude 5. ko je 5. da možda uzme medalju. Mislim da je to jedina stvar u glavama ljudi koji su i onih pojedinaca koji su na olimpijadi. A da li se srećete i sa vašim protivnicima, da li tu ima nekih razgovora, možda čak i ono čarki ili tome slično? Nema čarki, ali ima razgovore, ima ta menza koju zovemo u olimpijskom selu, ona prima u svakom momentu možda sedne između, ja mislim, 2.000-3.000 do 4.000 ljudi. I onda vrlo često vi vidite svoje suparnike tamo, pa sednete dok neki sede po pola dana unutra, jer možda se jede šta hoće, kogod hoće, koliko god hoće, i lepa je hrana, uglavnom ima svakakve hrane. A naravno da se vidiš sa nekime koje ti je suparnik, sedemo, nema tu čarke, uglavnom popriča se. Popričaš i sa ovim iz drugog sporta, vidiš nekoga ko ti je onako interesantan, da se slikaš sa... Da, ili ima to nekih svetskih zvezda koga svi jure da se slikaju? Ima, ono, žalo sada baš od pokona Kobe Bryantu sada koji je bio, on je bio onako, da kažemo, u najveća zvezda u Pekingu kad smo bili, i Messi kad se pojavio. On bio je klinac tada, ono... I, da kažem, onako i malo sam sedao i popričao sa njime, da sam imao tu čast, da kažem i... Kakvi su momci? No, okej, sa Messijem nisam, sa Kobe Bryantom jesam za jedno večer, sam seo nešto, sam popričao par minuta, ali su njega... Stalno ga je neko opkoljavo i dosađivali su mu ljudi, pa verovatno posle par dana i njemu više bilo preko glave da priča s bilo kim. Stvarno to što se priča da on zna srpski... Tad nije znao, bar što koliko sam ja vidio tada, 2008 možda znao, ali pričali smo na engleskom. A je li uvek pristajao i da se slika sa... Da, jeste, svima. Kakav ste utisak stekli o njemu iz tog nekog razgovora? Pa da kažem, ono, kratko smo otišli, vrlo brzo, zaista bilo je puno ljudi koji su ga... Znači, nema, zamislite vi kad tu ima 10.000 ljudi, u njih 10.000... Bar 8.000 hoće svaki dan da popriča sa njim, malo vam se popne to na glavu sve. Ali okej, ostaje mi onako utisak korektnog čoveka. Na toj olimpijadi u Atini za malo vam je izmakla zlatna medalja. Kako se vi sećate na to finale sa Mađarima? Pa tu je za malo, ali onako posle kad sam vraćao film, možda je nama to i finale bilo plafon, da kažemo, u nekom... Mi smo mogli, mi smo vodili 7-5, ali smo na kraju izgubili 8-7 utakmicu. Međutim, kad kažem, kad vratim malo film i od starta, mi smo prvo kolo igrali s Mađarima u grupi, izgubili smo 6-4. Nakon toga jedna, onako, kako ljudi kažu, beton utakmica sa Rusima, koju smo dobili 4-3, gde smo jedva izašli živi iz bazena. Mi pogotovo. Onda smo dobili Hrvate, onako, da kažem, ali Hrvati su
koji su bili među glavnim favoritima isto za osvajanje i medalje i olimpijade, su vrlo lagano ispali iz grupe tada. Onda smo na kraju došli u zadnjem kolu protiv Amerikanaca da smo nismo smeli da izgubimo. Ako izgubimo od Amerikanaca, ispadamo i mi iz grupe isto. Amerikanci su onako bili dosta nezgodna ekipa. Međutim, ta utakmica je za nas onako išla laganije nego što smo mislili, nije baš po rezultatu tako, ali smo onda imali četvrtfinale Špance, gde smo dobili isto 6-5, 5-4, ne mogu setim, gol razlike. Polufinale smo dobili Grke 6-3 i onda u finalu sa Mađarima. Nezgoda je jedina što smo vodili 7-5 i to je utakmica jedina koju nikad nisam pogledao ponovo. Znači, jedna jedina utakmica koju nikad nisam pogledao nikad u životu snimak je to finale olimpijade. 7-5 smo imali, ušli u zadnju četinu i zadnju četinu izgubili 3-0 i 8-7 izgubili od Mađara, ali moje mišljenje je da tada ta reprezentacija Mađarske ipak bila najbolja reprezentacija na svetu. Kao što sad mislim da ova naša reprezentacija Srbije već zadnjih 5-6 godina, 7, isto najbolja na svetu, sigurno. A mnogi kažu da je bolje osvojiti bronzanu medalju nego srebrnu, jer se ona osvaja dok je srebrna neka vrsta utešne nagrade. Kako vi gledate na to? Pa jeste, 2003. godine, godinu dana pre toga, ja sam slomio bio prst na utakmici u polufinalu sa Italijanima. Prvi, drugi minut, druge četvrtine. I nisam mogao da branim za treće mesto, branio je drugi gol koji je bio Kuljača. Mi smo izgubili od Italijana tada u polufinalu. Italijani su igrali s Mađarima finale svetskog u Barceloni. Mi smo igrali sa Grcima. Još ja nisam branio, nego je branio drugi gol koji je golom bio meni. Znači, Kuljača, i mi smo uzeli to, tu bronzu. Ja sam tada, sećam se tog momenta, daleko sretniji bio na klupi nego godinu dana kasnije kad sam branio, a izgubim u finalu olimpijade. Mada je olimpijada zaista bilo takmičenje, kad izgubite final olimpijade u waterpolu, to je onda dugo nam je trebalo vremena svima, ja mislim, psihički da se povratimo posle toga. Sledeće olimpijske igre 2008. ostaće, nažalost, uglavnom upamćene po incidentu. Međutim, da li je to neka priča koja je s vaše strane zatvorena, o kojoj ne treba da se priča, o kojoj je... A zatvorena je već davno. Prošlo je mnogo vremena, prošlo je 12 godina od tada. I dan danas mi postavljaju svakakva pitanja i neprijatno mi je što i tadašnji saigrač Šapić i danas koji se bavi politikom, vrlo često ljudi i koji žele da mu naude što se tiče i politike, vrlo često spominju to što se dešavalo tada, ali... A da li je to između vas rešeno? To je možda najbitnije da... No, rešeno je davno, to se davno događalo i davno i rešeno. Mi smo to i rešili vrlo brzo i nakon toga i tada imali smo sastanak u... Bila je konferencija za novinare u Waterpolo Savezu i tad je to bilo već gotovo posle 20-ak dana, sve je bilo u redu. Možda je tako i najbolje, da na tome sve i ostane. Pa, tako je. Nadam se da će ostati uvek. A kažete nam, ko je po vašem mišljenju najbolji vaterpolista svih vremena? A tu sada, onako da kažem, što sam ja kao klinac, ostalo mi je onako Milanović. Sad, meni su rekli da je pre toga Zoran Janković pokojni jedan, ja njega nisam gledao. Da je on prvi izmislio driblanje u vodi. Ali od onako, da kažem, od kako ja pratim, da kažemo da Igor Milanović ostavio najveći trag. Nakon njega, za mene, na primer, mađarski igrač Tamoš Kašaš u to vreme bio najbolji možda vaterpolista sveta.
imali smo mi isto dosta dobrih igrača i da kažem, tako tu je. Tamo je jedino što, pošto sam igrao za Andriju Prlinovića bi mogao da kažem da je najkorisniji igrač ikada kog sam video u, što se tiče odnosa prema ekipi i kad je zadovoljan i kad nije. Mi smo svi uvijek imali, što kažem, sad dok sam, na primjer, razgovarao sa u jednom segmentu sa jednim svojim drugom Mladenom Manojlovićem, on je nećak od Nenada Manojlovića, a njegov otac je bio mnogo bolji igrač u karijeri nego što je Nenad Manojlović selektor bio. Onda smo razgovarali u skorije vreme i pričali smo baš u vezi Partizana, jer smo zajedno tu tako u ovoj upravi, kako nismo dugo vremena. Niko od nas nije dolazio čak ni kafu da popijemo na Banjicu i onda je on, smo ušli u neki razgovor zašto je to tako, naprimjer. I onda smo došli do zajedničkog zaključka da čak i kad dođe neko, kad se, da mi možemo budemo tu danas, z nedelju dana, mjesec dana, možda budemo godinu pet, ali da napravimo svima, da ni jednom igraču Partizana, koji je bio bivši, ne bude neprijatno da dođe da sedne na Banjicu, da mi popričamo, da vidimo šta ko kome može da pomogne, da možemo nama, da možemo mi njemu. I ako budemo uspeli taj deo da negujemo, da svima bude prijatno, da mi je dosta tu, kao što ste rekli, dosta se nas oprostilo i te 2008. nismo jedini ja i Šapić bili koji smo sa gorkim ukusom napustili reprezentaciju. Ali smo, mi ne možemo da kažemo da nam je neko drugi kriv. Mi smo svi apsolutno tu najveći krivci. Uvek je to pitanje o odnosima i u drugim sportovima. Nekad neka vrhunska generacija koja osvoji sve moguće medalje, a zapravo kad se to zagrebe ispod površine, vidi se da ti odnosi nisu van terena, odnosno bazena. Tako, ali oni nisu bili takvi, oni su onako počinjali vremenom da budu sve gori i onda se, kad je trebalo, znači neko od igrača je trebalo da pokuša da... Mi nismo, mi smo mislili da će to samo. Nikad nemo stvari koje krenu lošim putem, ne mogu nikad same da se isprave. Znači, mora neko da kaže, stani polako, daj da popričamo, daj ovo, pa i na svoju štetu. Međutim, nažalost, se, kažem, ta generacija koja je bila, nikad nije imala ni oproštajnu utakmicu, razumete, tolike, i ne biste mogli da napravite za milion eura u tom momentu, zbog loših odnosa, ali... A da li je to možda uloga i trenera u tom nekom, da on bude taj koji će kaže... A jeste, ali mi nismo imali trenera koji je mogao da u tom momentu taj koji je bio selektor, on je jedva čekao samo da izađe sa bazena, da ne doživlja neprijatnosti što manje, ne da onda kad nam se desi. Svi mi znamo da li može neko da, ko može tu da reaguje. Znači, nekoga koga trener bi trebao to da može, ali trener tada nije imao ni blizu snagu, on nije mogao da izađe na kraj sa neke, a ne sa ozbiljnim igračima, da kažem. A potom ste odigrali određeni period za reprezentaciju Crne Gore. Potom tako ste bili izjavili da je to neka odluka da se kajete, da ne biste ponovo tako uradili. A ne, to mi sad se... Sad iz ove perspektive to kako mi se gledate pokazalo dosta kao na kraju moje karijere, kao greška moja jedna velika. Jer, ali... To su onako počeli ljudi da prenose na svakakve... Da daju više značenja. To mom intervju koji sam napravio tada bio i u Novostima bio. Ja sam prvi put i postao golman, kao prvi golman u Jadranu iz Herceg-Novog. Znači, prvi put sam stao kao prvi golman, ne u nekom našem klubu ili u Partizanu, nego je bio Jadran iz Herceg-Novog. Tamo sam proveo 4 godine. Sa Jadranom sam igrao finale Kupa šampiona tada. Izgubili smo od Honveda, onda nakon toga sam igrao, sam se vratio godinu dana u Partizan.
Tu sam mislio da ću duže ostati u Partizanu, međutim, tad je bio splet okolnosti neki. Onako je... Znači, nije stvari odvijala onako kako sam ja planirao i nije prvi put u životu. Da bi nakon toga igrao 4 godine još u Budvi. I onda sam ja imao poziv već 2006. godine, kad je došlo do referenduma u Crnoj Gori. Pitao me tadašnji selektor, koji je bio selektor Srbije i Crne Gore, s kojim smo mi godinu dana pre toga uzeli svetsko prvenstvo u Montrealu u Kanadi. Da vidim ja za koga ću ja da branim, ja sam njemu rekao da sam ja rođen u Beogradu i što se tiče reprezentacije, iako se dojela Crna Gora, da nemam ja dilemu za koju ću reprezentaciju da branim. I onda su tu, on mi rekao da može da mi da neku ozbiljnu ponudu. Ja sam rekao da su ponude, se nude kad su klubovi u pitanju, kad je reprezentacija tu, svako mora da bude siguran gde će i šta će. I onda je odmah prve godine smo uzeli zlatnu medalju u Beogradu na Evropskom prvenstvu kao reprezentacija Srbije. Mislim da je to prvo zlato Srbije u kolektivnim sportovima uopšte u istoriji. Ja mislim, nisam siguran, ali sam ubeđen 99%. Ja sam to i bio proglašen za najboljeg golmana Evropskog prvenstva i to onako možda i najupečatljivija medalja posle svega, jer su ovi klinci tad koji su bili iz Partizana, oni su krenuli da igraju za reprezentaciju. To je možda onako medalja koja je najteža i najslađa onako kako je došla i u kakvom momentu. Međutim, onda se izdešavala ove stvari o kojima pričam 2007. 2008. godine. Onda sam napustio reprezentaciju, onda sam 2010. dobio poziv ponovo od Porobića, koji je selektor bio, da branim za reprezentaciju Crne Gore. I onda sam prihvatio to i ta reprezentacija je bila dobra, ta reprezentacija Crne Gore, međutim, u toj reprezentaciji, ali to nije za nas tema, isto počeli problemi kao koji su počeli kod nas i onda sam vidio ja da nemam tu, ja sam mogao profesionalno, sam ja odradio, ali nije to isto kao kad branite za reprezentaciju za koju želite da branite i ono, mislim, ništa, ja nisam imao da kažem da sam ja nešto sebe silio ili da ovo to, ja sam, meni je Crna Gora druga kuća, ja tamo imam kum i odande, znači nis, daleko od toga, neke stvari su posle prenesene, da ja sam se pokajao iz, zbog svoje greške, a ne zato što sam branio za tu reprezentaciju, nego sam napravio ja sam lično napravio grešku zbog svojih poteza, a nije bio jedan jedini, napravio sam ih ja dosta pogrešnih u karijeri. Kako gledate na celokupnu trenutnu situaciju u Crnoj Gori? Pre svega možemo gledamo i sa sportske strane, recimo sad u rukometu sa onim zelenim dresovima i da je neko u to vreme od vas tražio tako nešto, da li biste prihvatili? A ne, ja stvarno ne razumem u te stvari. Meni se prvo ne dopada jer ja imam jako puno drugova koji su i Srbi iz Crne Gore i Crnogorci koji su iz Crne Gore i cela situacija mi se ni malo ne dopada. Mi večeras idemo sa Partizanom, idemo u ekipa ide za Budvu na utakmicu, pa nam mnogi govore i treba da idete, ne treba. Mislim, mi se bavimo sportom, a što se tiče politike, nažalost, možda nažalost ili na sreću, ne razumem se baš u, ali kažem, uopšte mi se ne dopada ova cela situacija i vidim da čak neki, nažalost, koji imaju jedan dosta drugova, koji su nikad nisu se vatali politike, jedan, znači, neki su Srbi iz Crne Gore, neki Crnogorci, ali sad vidim da je, Boga mi, situacija onako prvi put i oni koji su u najboljim odnosima bili su na ivici da se zakači. Meni se to ne dopada uopšte, ja se iskreno nadam da će to da se smiri. Ne znam na koji način, ali se nadam da će se smiriti.
A kažete vam, kako je izgledalo vaše odrastanje? Vi ste odrastali u novobeogradskim blokovima, ako se ne varam. Da. Kakvih je tu sve situacija bilo u tom nekom periodu? Da li jedan tako krupan, snažan momak kao vi upada u neprilike ili... Ipak je to bio neki turbulentan period. Kako je to sve? Pa, malo sam nekad upadao, ali to je sve bilo normalno. Tamo blokovima, to je onako, tu sam odrastao, to mi je... I dan danas kad dođem, pošto sad živim u kući na Ledinama, kad se prošetam pored zgrade, onako rade mi emocije, bilo da je li kroz 45. blok, ja sam u 63. bloku živio, a u 45. bloku sam išao u školu. I onda, pre jedno 3-4 godine, sam ostavio auto i prošetao kroz 45. Baš mi je, onako, nije mi bilo, dosta su me emocije drmale, ali, kažem, kao, nisam ja bio problematičan, pa... Nisam ja imao problema previše da, kao krupan momak, da neko se zakači, ali nije problem bio nikad. Ima tu negde priča, čini mi se, za jednog našeg reprezentativca košarkaško, koji isto tako u blokovima odrastao, mislim da je Bjelica u pitanju, pa je isto bila priča jedno, čak je negde bile te neke tuče između blokova, između osnovnih škola, pa je njega na kraju sport odveo na tu neku pravu stranu i izvan svega toga. Pa, bile su, to jeste, ja, u 45. blok, to su važile kao za najveće tuče u Beogradu, je bilo između 45. i 70. bloka, ja kad setim, ja sam bio, onako, da kažem, klinac, jedno sam prisustao otprilike šta se dešava i video sam da nije lepo ni gledati to, a ne učestvovati u tome, tako da, bilo je, nezgodno je bilo u blokovima tada, ali to možda nije... 90. godina je bilo svuda teško za odrastanje i za, kao blokovima, tako i u celom gradu. A kako je počela vaterpolo priča? Da li, kada je ta neka granica između hobija i profesionalizma? Pa šta znam, ja sam onako, kao klinac kad sam došao na Banjicu, to je bila 88. godina. I... Pre toga sam bio na 11. aprilu, jedno 20 dana, pošto nam je tamo bilo blizu gde sam živeo i napustio vrlo brzo i onda sam došao na Banjicu i taj trener, popularni Kole koji je bio, on i dan danas trener, sad je u Zrenjaninu, ali je bio tada ubedljivo najbolji trener za mlađe kategorije u celoj Staroj Jugoslaviji. I on je meni rekao, onako, on malo čudno priča i kaže meni, ti krakati, stani na go, znaš ovo. I onda sam stavio mene na go. Na prvom treningu odma, ja sam se tu pokazao, verovatno tamo, vamo, tu i... Kažem, onda sam već... Kad vi vidite da možete, kako sam branio sve više i više, onda sam sve uporniji bio. I naravno imao sam talenat, mislim, kažu da sam bio talentovan i... Ali mislim da, sem rada i rada, kad ste mlađi od te 12. do 15. 16. 17. godine, može neko da bude talentovaniji od vas dosta, ali ako ste vi uporni, pokazalo se dosta puta da onaj ko uporni, da na kraju izađe. A šta je to čega svaki mladi sportista mora da se odriče u toku odrastanja ako želi da se bavi profesionalno sportom? Pa i to vam kažem, ja nešto da sam se ja odricao, mislim, bilo je meni krivo kad ne mogu da odem na rekreativnu nastavu sa drugovima iz škole, bilo na to, onako. Ali to su minimalna odricanja u odnosu na ono, ali niko vam ne garantuje da ćete vi da budete najbolji na svetu ili da ćete da igrate za reprezentaciju, znači možda se odričete dosta dug period, a na kraju da... Od toga nema ništa, ali bar ste pokazali sebi da ste hteli nešto da uradite. Zašto je bitno da, pogotovo danas, u ovo vreme, meni je sin golman u fudbalu. Ja mislim da svako treba svoje dete da se bavi sportom, da bi ono provodilo vreme tamo, da ne bi provodilo negde drugde. A da li će ono da bude nešto kroz karijeru ili ne, to je već druga stvar.
Ali upravo to što ste mi spomenuli, da vam je neko tad rekao da ćete biti najbolji golman na svetu, vi biste rekli, pa dobro, zašto da ne, spreman sam da se odrečem. Međutim, vama niko ne garantuje ništa i tu je možda negde teško motivisati sebe. Kako motivisati sebe? Nekad muka više i od treninga, verovatno i od tog bazena i od svega, ali ipak i sutra doći na trening i nastaviti još jače. Pa mora, motive morate da tražite uvek. U svim stvarima možda ne. Motivi mogu da se nađu i u mnogim stvarima koje vam ne padaju na pamet. I kad izađete uveče, kad popijete sa društvom, i tu mogu da se nađu motive. Međutim, svako to, ono, treba da ima da zna šta radi i zašto radi. Znači, vidite, imate... Prođeš jednu, drugu selekciju, vidi, ja sam par puta teo da odustanem isto. Pa nisam na kraju. Ja sam bio na ivici 2-3 puta da odustanem, to je malo šira tema onako u karijeri, pa nisam na kraju. A igrali ste i u Partizanu i u Zvezdi, i to više puta, i u Partizanu i u Zvezdi, još od najmlađih dana. Međutim, da li to, kako na to gledate, da li to nije izraženo kao u fudbalu sad, ono, da će da vas mrze ako ste igrali za oba kluba i... Pa nije, ima, to je stvar koja je apsolutno izražena kod nas i tu nema niko da se čudi. Ja kad sam igrao u Zvezdi pre 7-8 godina, znao sam jednog dana ako budem radio u Partizanu, da možda se desi da me ljudi i prozivaju i ovo i to ništa nije, ne treba da shvatim kao nenormalno, ja to treba da shvatim kao normalno, jer bi ja bio nenormalan da shvatim drugčije. Znači, svako mora to da istrpi. Znate, tu je... Pogotovo, u stvari, da nije ovakva situacija kakva jeste u Partizanu, možda to ne bi uhvatilo maha. Imao sam i ja dosta neprijatnih komentara, ali nisam se obazirao uopšte na te stvari, zato što ja to gledam kao normalno. A kako je izgledao taj poziv u Zvezdu, cela ta priča, ko vas je pozvao, kako vam je predstavljena ta ideja? Pa to je sada već davno bilo, to ima 2012. godine, 2012. godine. Na olimpijadi kad smo bili, su mene zvao Viktor Jelenić, me zvao celo leto tada, i Dejan Savić koji je bio tada trener Zvezde. I onda sam se ja razmišljao tamo, vamo, šta ćemo, onda na olimpijadi sam se našao sa, seli smo ja, Andrija Prelinović, Duško Pjetlović i Nikola Rađan. I oni kao ćemo svi da odo, ako ćemo idemo svi ili nije ovo, ja rekao, ajde onda. Eto, dogovorili smo se onda kad se završi ovo, idemo, eto, svi zajedno u Zvezdu i to je to. I tako je. Sećam se da mi je tražio Andrija Prlinović da mu pružim ruku, da mu garantujem da ću da dođem u Zvezdu. Ja mu rekao sam ti, ja ću doći, ja pružio sam, to je to. I onda se to ispostavio na kraju da je jedini kup šampiona i uzeo sa Zvezdom na kraju u karijeri svoje. Da, dva prvenstva, kup, Evroliga. Da. A kako je izgledalo, recimo, to osvajanje kupa? Tu ste vi odigrali ključnu ulogu u finalu protiv Radničkog. Meni je najgore bilo prvo finale kupa. Igrali Zvezda Partizan finale kupa na Banjici, gde je moj drug, jedan od mojih drugova bio među vođama navijača Partizana i sad nisam doživljavao neprijatnosti, nikom mi ništa ni bio, ali mi je onako bilo teška utakmica dosta za... Zabranje. Znam čak, to je bio prvi kup u istoriji Zvezde, svi su, ali ja onako, pošto sam imao drugo, čak se nisam toliko iskreno radovao tada u tom kupu, jer sam ih već uzeo Zvezde, to bio prvi, a meni onako bilo pogotovo što ni sin nije teo da dolazi da gleda mene na toj utakmici tada, jer navija za Partizan isto, onda mi je kasnije to već drugčije bilo. Taj gol za pobedu protiv Radničkog. Da, to je bilo sledeće godine u finalu kupa protiv Radničkog. Da. Taj jedinstveni taj gol koji je bio, to je... Koliko je to teško? Za Kusturicu, Kusturica bi mogao neki film da napravi po tome svemu što se dešava. To kao Kecman, ono, u košarci protiv Cibone, to je to. A malo je teže dati gol. Još je teže. Gola na gol nego dati trojku, da. Ali su mi odmah spomenuli da Kecmanovu trojku, kada je bilo da to je bilo odmah spominjanje, onako, paralela.
A ima tu i neka zanimljiva anegdota, posle proslavi sa zvezdinim navijačima i zaključio. A, to nije za priču. Dobro, ali poenta je da vas i zvezdini Partizanovi navijači cene i poštuju. I to pa, možda dobro, je... oni koji, uglavnom vas cene, oni koji, meni je bitno da me cene oni sa kojima sam ja u kontaktu i u odnosu. Kao što mi je, na primer, bitno sada da me cene oni navijači Partizana s kojima sam ja razgovarao, koji su mene ispoštovali i kojima ja isto mora da pokušam da vratim uslugu za ono što su me. Naravno da meni je jako bitno da je ostatak navijača Partizana, da me ceni, jer bez njih, ako, na primer, svi ostali donesu odluku da ja ne radim kako treba, nego samo taj uži deo, onda ja nemam ništa toga, ali to će pokazati rezultati oni koji budu u vaterpolo klubu i od toga će meni zavisiti da će mene poštovati najviše ili me neće poštovati. I uglavnom od rezultata vam i sve zavisi da li ste poštovani ili ne. Možete vi da se polomite, da uradite šta god hoćete, ali ako nema rezultata, džabe vam sve. Kako izgleda taj zvezdin pohod na Euroligu? Pa, šta znam, to je sada... Bila i tada i u tom klubu je bila, onako da kažemo, dosta teška situacija i tad je bilo... Falile su pare, negde se pričalo da se redovno dobijaju tada pare, ali nije bilo tako. Uglavnom, desilo se da ono što niko nije očekivao u celoj ekipi, desilo se da je posle bio Final Four na Banjici. Pre toga Zvezda uzela kup i prvenstvo. Uzeli taj Final Four. Uglavnom, desila se jedna situacija koja se dešava bukvalno jednom u 100 godina. I po meni ta ekipa, onako i koja je uzela kup šampiona, taj jug s kojim se igralo u finalu je bio bolji daleko, ali kažem, nekad se potrefe neke stvari, neko ima sreće manje, neko više u životu i mislim da je još 100 puta da se desilo Zvezda, nikad ne bi napravila takvu, da ne bi uzela možda te tri krune, mislim i kup i prvenstvo i kup šampiona te godine, ali te godine se ekipa polomila, ono što su dali su sve od sebe i da kažem da je onako dosta neočekivano sve došlo. Međutim, danas Zvezda takođe nije u fantastičnom stanju kao ni Partizan. Kako gledate na njihovu situaciju? Pa da vam kažem, ja sad ne znam kako je Zvezda situaciji, a mislim, to meni je direktor taj kluba, mi je prijatelj Igor Milović, Viktor Jelenić koji je predsednik Saveza, ali je onako okrenut je na mene, možda ću onako biti malo sebičan što se tiče vaterpola u Srbiji, ali da vam kažem iskreno sad u ovoj situaciji kako je Partizan, mene malo interesuje i iskreno da vam budem i šta se dešava i u reprezentaciji, u Zvezdi ili bilo kom drugom klubu sem u Partizanu, dok ovo ne rešim. Malo je sa moje strane to sebično u odnosu na sve, kako je, ali mi imamo ozbiljan problem u klubu i ja tu moram uložiti 90... Svu svoju energiju moram uložiti u to. I nemam, stvarno nemam niti snage, niti se raspitujem šta je sa drugim. Ja bih volao da svi klubovi imaju, da niko ne misli o budžetima, ali ja sad trenutno razmišljam samo o Partizanu, a ja neću da radim, da uništavam druge klubove da bi Partizan, ja moram da uradim na Partizanu da bi Partizan bio ozbiljan klub, znači moram da radim na svom klubu, da bi to uradio morat će mi mnogo energije, ne samo moje, nego svih u klubu i nemam zaista za druge, možda neću imati ni razumevanja u kratkom ovom vremenskom periodu, ali mislim da će sve biti ok. Kad još malo pričamo o vašoj karijeri, pozicija golmana. I evo, recimo, ja sam isto bio golman u rukometu. Kažu ko u filmu Montevideo da svaki golman malo nenormalan na svoj način. Da li je to istina ili...
Pa ne znam. Ili smo mi golmani zapravo najbolji? Ne znam kako se ti osjećaš, ja se osjećam sasvim normalno. Ali opet, pa dobro, pričaju, kakva je to uloga golmana? Pa dobro, oni svi pričaju da golman priča ta ide stalno, golman da bi bio pravi, ne može da bude normalan naš čovjek. Možda ima i toga, ja ne osjećam to sa svoje strane. Ali uloga golmana što se tiče vaterpola i rukometa, da ima dosta šuteva, dosta, pa čak i u fudbalu imate. Buffon izađe mu jedan put dok brani za Juventus, izađe mu jedan put na utakmici, možda mu izađe ili nijednom, ako mu on odbrani, tada ovi znaju da više ne mogu da ju... Ali u rukometu i vaterpolu golman mora da bude, da ima samo pouzdanje ozbiljno da bi bio vrhunski golman. Tu da ima dosta šuteva, mora da bude, da ima... Može onda bude spreman fizički, psihički, ali ako nema samo pouzdanje, džabe. Ako je se malo ima tremu ili se boji, mislim da mu je džabe sve, pogotovo tu da ima dosta šuteva, kao što ima. U rukometu čak ima više nego vaterpolu. Neki kažu da golman je u takvim sportovima 30 do 50% ekipe. Iako je on jedan. Da, to su stvari koje neko ocenjuje na ovaj ili onaj način, ali da kažem, možda bude. Možda se desi, možda bude. Kako ste uspevali onoliko da se odrazite iz vode? Nema šta da se odbijete, kako to onda čovjek napravi? Pa to je trening, jeste sve. Trening i da kažemo da ima i malo talenta. A da li u vaterpolu golman se postavlja, prati loptu, baci ka njoj ili jednostavno vi skočite, odrazite se što više možete, raširite ruke, pa ako vas pogodi, pogodi. To mi je zanimalo. Ne, u vaterpolu imaš, za razliku od rukometa, da je dosta jači šut ili da kažemo sa tih nekih. Sve u vaterpolu možda se reaguje. Znači, golman izlazi samo u slučaju kad je penal, peterac koji je sada rani četverac, onda on se širi celim telom, pa ako ga pogodi lopta. Ovo sve što je sa strane, možete da reagujete, tu se bacate levo, desno, vidite, imate reakciju, zato je onaj koji ima bolju reakciju, slabiju reakciju, koji je bolje kondicijalno spreman, fizički tako. A kakva je uloga golmana, pre svega u postavljanju odbrane? Da li vi vičete igračima, ne znam, pazi, ovaj može da te okrene, postavi se levo, drž ga desno? Nema, to su sitnice. Vi uglavnom možda vičete igraču samo za ruku kad drži. Ima kao oni brane određeni deo gola i onda vi vičete da li da pomeri, da ide levo, desno ili da promeni ruku, to je sve. Mhm. A koliko je zanimljivije gledati vaterpolo uživo nego na TV-u? Jer mnogi su navikli da gledaju na TV-u, a ko je gleda uživo kaže da je to drugi sport, maltene, kad se gleda uživo. Svi sportovi su drugčiji uživo nego na TV-u. Sada u vaterpolo je onako i manje bazen i sve atmosfera. Kad je na vaterpolo utakmici dobra, onda je baš dobro. Sad ima ljudi koji gledaju na televiziji, pa dođu onda gledaju vaterpolo, se potrefi da bude neka baš, jer retko ko ide na utakmicu vaterpola da nije baš totalno interesantno, nećete vidjeti, gledate neku, nego ona mora da bude baš onako da nosi, kažem, onako rezultatsku vrednost veliku da bi ljudi došli da gledaju vaterpolo, zato su fudbal i košarka i ovi sportovi iznad toliko. A da li je istina da su vaterpolisti najzgodniji momci? Najzgodniji? Ma ne, moguće. Da li više devojke dolaze u publiku nego muškarci? Pa dobro, ima i devojaka. Nama ide u prilog da ide više devojaka nego muškarci. A kako motivisati mlade da se bave sportom? Jer svedoci smo u sadašnjem vremenu da sve više vremena provode na telefonima, na društvenim mrežama. Znate kako meni, na primjer, kakav je moj plan, zašto je u Partizan, gde narednom periodu, ali to treba, znači mi sad imamo situaciju da
grcamo da jedva preživi klub, a meni, na primjer, treba i nama u klubu da ja dovedem jedno tri reprezentativca. I kad ja dovedem tri reprezentativca u klub, onda ću na bazenu imati još 200 dece više koje će doći, koji gledaju njih kao i dole, da imaju svaki dan da ih gledaju tu na bazenu, jer ih gledaju na televiziji, to je ne. I mislim da je to, zato mislim da je najbitnija stavka vratiti igrače da igraju za domaće klubove. Jer ništa drugo, pogotovo u vaterpolu, nisu te cifre kao u košarci i fudbalu da biste vi doveli. To je apsolutno nemoguće, maltene. U košarci i fudbalu da ti dovedeš, znaš, kako će Jokića dovede u Partizan Zvezdu, pa znači nema šanse. Ali u vaterpolu je to izvodljivo. I onda sva ta deca koja na televiziji, koja dolaze, gledaju, njih će mnogo više biti na bazenu nego na ulici nakon toga. Upravo ste negde odgovorili na moje sledeće pitanje, koje je trebalo bude ko su uzori klincima, a ko bi trebalo da im bude uzori? Verovatno bi uzori trebalo da im budu ti uspešni sportisti, međutim u ovom nekom sistemu vrednosti, ko su danas uzori klincima? Pa tako, ali ovaj sistem vrednosti ima jedna stvar što ljudi stalno krive nekog drugog, ili što sam vam rekao, krive državu za svoje promaše, ili im je kriv predsednik, ne znam, znate, za... Mi svi treba da gledamo sami sebe. Znači, ne možemo mi da je stalno neko drugi da nam je kriv. Ako, znači, oni, uzori su u kući onima kojima roditelji postave da gledaju to što gledaju. Znači, nije njima neko drugi kriv ili da je nama kriva ili država, da kažem ja, i kao Partizanu, ja možda grešim to, ali mi smo sami krivi vremenom. Ima vremenom neke stvari isto nisu prepoznate, ali nije država kriva što je Partizan ušao u situaciju. Država sad možda pomogne Partizanu da mi izađemo iz ovoga. Ali ja vam sad kažem, od mene do svih onih igrača koji smo igrali reprezentativci ranije, što nismo ranije govorili, e, ima problema, ima ovoga, ima, mi smo svi krivi za ovu situaciju koja je danas u Partizanu. Od ljudi koji su ga vodili. I sad možemo mi da krivimo da nam je stano neko drugo, ne razumete ovo što priča. Ali, to što su drugi doli nekima, to je zato što im roditelji to... Ne mogu ja da zamerim, svako ima šta voli u životu. Svako ima pravo da gleda šta tako, hoće, pa svako proceni. Svako ima pravo da gleda šta hoće i da proceni, ne mogu ja nikoga da krijem zbog toga. Ko hoće gubi vreme, neka gubi vreme, ko neće, neka ne, dođe da trenira. Znači, ne mogu ja, možemo da se ne složimo u nekim stvarima, ali kad krenemo da osuđujemo jedni druge zato što se ne slažemo, onda je to onda već dovodi situaciju ovoj kojoj smo mi svoje vreme. A kako izgleda vaš svakodnevni život posle cele karijere, pre nego što ste ušli u celu ovu priču, hobi, neka druženja, kako to ide? A ja imam društvo, onako da kažem da mi je hobi, ne mogu kažem deca, ali ono, sa sinom volim da provodim dosta vremena, onda ide da ga vozim na trening. Najviše od svega volim da gledam vikendom fudbalske utakmice. Znači, fudbal mi je onako... Ne mogu da kažem, fudbal je fenomen. Koju ligu najviše volite pratiti? Pa šta znam, ligu volim sve, najviše volim ipak englesku ligu, zato što mi je ona nekako najdinamičnija, najviše ima tempa i ako završi 0-0, ona je, utakmica je interesantna, dok španska utakmica ako završi 0-0, to je... Ma kamo li italijanska? Odma, pa sad, po meni su španski gore nego italijanski. Italijani retko završavaju bez golova, a španske utakmice već se desi posle 20 minuta da ne gledam više uopšte. Ali imate nekog favorita u Premier ligi, jer danas je popularno da se ljudi malo te ne više svađaju nego oko Zvezde Partizana, oko, ne znam, Chelsea, Manchester... Pa evo da kam, kad si me pitao, već ja sam, Tottenham sam, volao najviše dok je Pochettino bio trener, sad kad su doveli Mourinho, više ne navijam za njih. Ali onako Liverpool volim i
Newcastle, zato što su crno-beli, mada grcaju svo vreme, ali možda će ponovo biti stabilan klub kao jedno vreme, pre 15. godina. A kako vam se čini Partizan u fudbalu i košarci? Pa da kažem, Partizan u fudbalu mi je dosta dobro izgledao ove godine. Znači, bio sam na tom derbiju da je 2-0 bilo protiv Zvezde, da je Zvezda imala šut u okvir gola i zaista mi se, posle dugo vremena mi se dopalo kako Partizan igrao i evropske utakmice i tu utakmicu sa Manchesterom kući koja je onako izgubljena, ali Partizan ništa loši nije bio, tamo je već totalno odlučio, ali to su, kažem, neke nekad možda i precenite sebe ili pokušate malo da budete, ali nije, mislim da vam kažem, nije kako postavite neke ciljeve i koji su onako dosta visoki, nije sramota da ih ne ispunite. I mislim da je Partizan ove godine što se tiče evropskih utakmica koje su ipak najbolji pokazatelj, jako dobro se pokazuje. U tom domaćem prvenstvu, sad ja nisam stručan za fudbal da bi mogao da kažem zašto, ima kikseva, ovo, dešava se, ali generalno što se mene tiče, ja kao navijač Partizana sam zadovoljan na to. U košarci sam daleko više nego zadovoljan. Znači, ekipa je posle one utakmice sa Virtusom, gde je bio puna arena. Partizan je prvi za sada u Jadranskoj ligi, prvi u tom Eurokupu. To samo, ne znam ko možda bude nezadovoljan. Mada, ali je fudbal, opet kažem, fudbal je najteži sport da se probijete gore zbog tog strahovitog ulaganja i zbog abnormalnih budžeta koje imaju evropske ekipe, mada i u košarci ima, ali je Partizan sada, kažem, i u košarci posle dugo vremena, mi se čini da je dobra atmosfera u samom klubu, među igračima, poklapaju se navijači, igrači, sve ide kako treba. Koji su neki vaši planovi za budućnost, a koji su planovi na nivou Partizana, vaterpolo kluba? Pa da kažem, planovi... Ili je to poklopljeno? Pa poklopljeno je, sada je to poklopljeno zbog ove situacije. Šta znam, ja ću gledati da što više uložim svoje energije u funkcionisanje vaterpolo kluba Partizan, da se to stavi na zdrave noge. Jer, kažem, neke stvari ne mogu da pričam, pa da kažem sada sam ja pravo, ne mogu da iznosim neke stvari koje su... Onda bacamo vaterpolo klub Partizan, bacamo u blato. I ne pada mi na pamet kakva god da bude situacija da iznosim neke stvari. To su otežavajuće okolnosti, ali nema veze. Mi svi moramo da se uvatimo, da radimo, da izvučemo klub iz ovoga gde je sada. I da pokušamo, naravno, ako bude mi... Mogu, jer to mora da mi bude cilj, da za svog mandata jedan put i Partizan uzme kup šampiona dok sam ja u tom klubu, jer onda to je to ono gde Partizan mora da teži čemu treba da ide. Nadamo se da će biti tako. A kažete nam za kraj samo neku poruku gledaocima, možda neki motiv za mlade da se bave sportom ili da se pomogne vaterpolo klub Partizan. Vidimo da je sad ta akcija da neke firme doniraju koliko ko može za spas, eto, našeg vaterpola. Pa dobro, vidite, ja mislim da vaterpolo će uvek biti, znači, tu ima situacije da ljudi iz države, pošto i oni znaju da prepoznaju kakva je, gde, kad situacija. Nama zaista treba pomoć, ali je najbitnije što bi ja poslao poruku mladima da se što više bave bilo kojim sportom, da provode vreme na sportu, da ne bi provodili negde drugde. Gospodine Šefik, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Intervju u produkciji Balkan Info. Pratite nas i nadalje.
Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.